Nakon što je Pokrajinskom sekretarijatu za urbanizam i zaštitu životne sredine prijavljeno masovno ginuće ribljeg fonda na kanalu Galad u blizini Kikinde, u petak je već inspektor za korišćenje ribljeg fonda izašao na teren, a obaveštene su i nadležne veterinarske inspekcije za Zrenjaninski okrug kao i vodna inspekcija. Nakon načinjenog zapisnika, pretpostavka je da je do ginuća došlo zbog velikog pritiska materija organskog porekla. On je obišao teren, nigde nije uspeo da vidi konkretno da negde ima nekog ispuštanja ili da negde potiče to zagađenje. Sve nadležne inspekcije su obaveštene, čekamo obaveštenje od drugih nadležnih inspekcija, drugih nadležnih organa. Ono što je u zakonu predviđeno, naša inspekcija je sve mere preduzela i čekamo dalje informacije od drugih nadležnih organa. Ovom prilikom bih želeo samo da iskoristim priliku da upozorimo građane da ne skupljaju tu ribu. Koliko dobili smo informacije sa terena, da je zoohigijenska služba opštine Kikinda na terenu da prikuplja tu uginulu ribu koja je već u stanju raspada, i još jednom apelujem na građane da tu ribu ne sakupljaju, jer ta riba koja je uginula nije bezbedna za ljudsku ishranu. Prema njegovim rečima postoji mogućnost da će veća količina atmosferskih padavina donekle ublažiti težak epilog, te da će određeni broj jedinki preživeti. Inspekcija za zaštitu životne sredine ostaje u kontaktu sa građanima, a u iščekivanju su izveštaje drugih nadležnih inspekcija. Prema njegovim rečima, ovakav slučaj ovolike količine uginulih riba nije do sada zabeležen. Što se tiče Molinskog kanala i kanala Galad, po mojim informacijama ovo je prvi slučaj takvog uginuća ribe. Nažalost, nije prvi slučaj što se tiče teritorije Vojvodine. Prijavljeno nam je uginuće ribe, kao što sam u prethodni izjavi rekao, od pre neki dan kad smo se čuli, znači na teritoriji opštine Somborina, na teritoriji opštine Sajan. Članovi kikinskih udruženja Pecaroša su dosta ogorčeni. Predsednik udruženja sportskih ribolovaca Galacka Vasa Andrić komentarisao je da je to već dosta alarmantna situacija, te da su oni kao ribolovci, ali i zaštitari životne sredine, potpuno zatečeni. Šokirano sam time, jer to nije prvi put, to već par puta se desilo na tom kanalu da pomo ribe. Tamo se riba oporavi, ponovo nešto se desi. Sad, ko je zagađivač, ko nije, to će se pokazati ako se istražuje, ali ne znam, stvarno ovo je šokantno. I tu i prošli put su i vode Vojvodine reagovale i ništa se nije zataškalo, ništa se ne zna. Kažite mi, koliko to može da bude štetno i za tu mlađu? Normalno i za mlađe i za krupne jedinke, to je isto sve. Ja mislim najverovatnije da moguće i od ove poljoprivrednice sad špekcije bacaju na trave i to što otrove, da i od njih, ako mu i ostane, ispusti u kanal, ode kući. Ne mora da je neka fabrika, na primjer. Sad, to treba znati. Kažete mi, koliko će trebati po vašem mišljenju da se oporavi uopšte živi svet u tom kanalu? Pa po mojoj proceni iz iskustva, koliko znam, to jedna, dve, tri godine, sigurno, da se oporavi. E sad, sve zavisi, ako su krupni komadi uginuli, onda teško. Tu sad zavisi šta je ostalo od ribe mlađe. Jer to je, jer jedne godine bilo, su sve komadi od kila, kila i po, dve do tri kile su uginuće bilo. E sad, onda su reagovali, taj pumpa je reagovala i pustili su vodu, izbacili vodu, pustili. E sad, sve zavisi koji je otrov, pitanje. Riba ni u kom slučaju ne sme da se koristi, mišljenja i Andrić, koji je često i to čak neposredno pre ove ekološke katastrofe znao da postavi svoje pecaroške štapove baš na kanalu Galad, odakle je donosio kvalitetnu i lepu ribu, među kojima su prednjačili šarani, karaši i tolstolobici.